Odlično. U ovoj kutiji je sve što mi treba. Da vidim. Ne sjećam se da sam ostavila tamo slepe miševe. O, da, to mi treba. Crna boja. Najbolja boja na svijetu. O, da, tako je mnogo bolje. Stvar, daj mi ručicu od valjka. Hvala. Vreme je da razmažem tu boju. Odlično mi ide. Savršeno. Sad ova soba izgleda mnogo udobniji. Ali ipak nešto nedostaje. Treba će mi ove daske. Stvar, hajde, ulazi u kutiju. Nađi sve što mi treba, požuri. A ti mi ne smetaj ni. Hajde, daj mi to. Vreme je da uvrnem ove šafove. Savršeno, skoro sam završila. Potrebno je samo obojiti to sve u crnu boju. Crne boje nikad nije previše.